Radio Beograd 1. Radio Beograd 1. Poštovani slušaoci, dobra noć. Dobrodošli na talase noćnog muzičkog programa umetničke muzike pod nazivom Iza violinskog ključa. O tajnama pijanističkog izvođenja razgovarat ćemo sa Nebojšom Maksimovićem, docentom na katedri za klavir Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, prvim doktorom muzičke umetnosti u Srbiji, frontmenom grupe Which One i klavijaturistom grupe Kraljevski apartman. Otkrivamo šta je to što Vladimira Horovica izdvaja od ostalih pijanista, koje su razlike ili sličnosti između klasične muzike i heavy metala. Sa Nebišom govorimo o virtuoznosti i razmatramo koja su odricanja kada muzikom počnete da se bavite u ranom detinjstvu. Nebojša Maksimović je sa nama do 2 časa posle ponoći uživo na talasima prvog programa Radio Beograda. Od 2. do 3. časa posle ponoći slušamo kompozicije koje su kao inspiraciju imale literarna dela. A u poslednjem satu slušamo kompozicije Johannesa Brahmsa, Hendla, Debussija, Rahmanjinova i Čajkovskog. Možete nam pisati na e-mail adresu izaviolinskogkljuca@gmail.com i rb1nocniprogram@rts.rs. Također nas pronađite i na Facebooku, tu smo, Iza violinskog ključa i noćni program Radio Beograda 1. Ovaj noćni program realizuju Siniša Damjanović i Vojislav Kajganić. Moje ime je Teja Dimitrijević. Ponoć je i 9 minuta. Prva kompozicija koju slušamo je Chopinova balada u G-molu. Izvodi je naš večerašnji gost Nebojša Maksimović.
Aplauz za Nebojšu Maksimovića koji je naš noćašnji gost. Nebojša, dobro vam noć i dobrodošli. Dobro večer. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli u noćni program i što ćete biti sa nama uživo sve do drugog časa posle ponoći. Iza violinskog ključa je naziv ovog našeg novog noćnog programa umetničke muzike. Da li vam je teško da funkcionišete noću? Ne, ni najmanje, već dosta dugo se bavim i raznim vrstama muzike koje to podrazumevaju. O tome ćemo naravno nešto kasnije da pričamo i mislim da je noć odlično vreme kada čovjek može da se osami i kada može i da radi. Upravo smo čuli muziku Frederika Chopina, on je često na vašem repertuaru što se koncerata tiče. Da li to znači da je Chopin i dalje jedan od glavnih umetnika u vašem životu izvođačkom? Pa jedan od glavnih sigurno, ali ja zaista mislim da kvalitetna muzika nema svoje vreme, odnosno da će Bach, Chopin, Beethoven, Liszt, Rahmaninov da se slušaju za 250 godina i za 500. Da nema to toliko veze sa epohom u kojoj su nastali, nego sa njihovim kvalitetom i sa emocijama i komunikacijom koje mogu da izazovu kod ljudi. Ali u svakom slučaju mislim da neko ume odlično da svira Chopina, neko ne ume da svira Chopina kako treba. Znači ne pričamo sad da li neko ume da svira ili ne ume da svira, nego govorimo o nekim afinitetima. Da li je potrebna neka izuzetna strast, neke velike emocije da bi moglo da se uživa u Chopinu? Pa i da i ne, zato što imam teoriju neku da je to potrebno za svaku epohu muzike koja se svira, i za barok, i za klasicizam, i za romantizam, i za 20. vek, a da razlika između njih samo stilska, odnosno kako će čovjek stilski kanalisati te emocije i tu strast, na koji način, kojom dinamikom, kojim izraženim sredstvima, da u suštini emocija je zapravo ista kod muzike od kad postoji pa do dana današnjeg, ili bi bar trebalo da bude isto. Znači na nama je samo da nekako tu emociju kanališemo i da dopremo do publike. Da dopremo do publike na, recimo, neugrožavajući kompozitorove namere i epohu koja se izvodi, ali suštinski, kažem, ne mislim da je to neka toliko velika razlika u smislu da za klasicizam i barok sad kao treba manje strasti, emocije i čega god nego za romantizam. Samo se na drugi način iskazuje. Da. U ostalom, nažalost, za određene periode nemamo nikakve tonske zapise, pa i ne znamo kako su oni prenosili emocije. Dobro, da, samo što ima dosta. Za neke naravno imamo. Samo što ima dosta svedočanstava savremenika, dosta pisanih svedočanstava o tome šta su ti umetnici smatrali za adekvatno izvođenje svojih dela, izražavanje emocija i sve ostalo, tako da može uz malo truda da se napravi ta zajednička nit. U samoj najavi sam rekla da postoje određena odricanja kada neko rano krene da se bavi muzikom. Vi ste počeli da svirate sa 3 godine. Tako, deca možda imamo ranije. Deca, još da. Bolje. Deca otprilike u tom dobu, pogotovo mislim sada, da nekako nisu usmerena na pravi način od strane roditelja, od strane vaspitača, od strane društva. Kako se prepoznaje talent kod dece u vašem slučaju? Kako je to bilo? U mom slučaju je bio apsolutan sluh koji se pokazao veoma rano i sve ostalo je išlo nekako, da kažem, prirodnim putem, odnosno ne vidim neki drugi put kojim je to moglo da ide, i u tom smislu da odgovorim na vaše pitanje, ne smatram to nekim odricanjem, koliko god da to jeste odricanje, ali ja sam realno uvijek voleo da sviram i da se bavim muzikom, volim to i dan danas. Svejedno, kažem, u kom kontekstu to radim, da li to radim predajući, da li to radim svirajući klavir, da li to radim možda svirajući klavijaturu ili aranžirajući nešto, ali uvijek sam voleo da se bavim muzikom i zapravo nikad sebe nisam video ni u kakvoj drugoj ulozi i u nekom drugom putu kojem bi išao. Tako da, ako pogledam sa tog aspekta, nije odricanje, mada se dešava da provedem i po 24 sata dnevno baveći se time, a ako pogledamo realno, jeste odricanje, ali da li bih radio nešto drugo ponovo, da li bih išao drugim putem, ne. Znači, jeste odricanje,
i nije odricanje. U svakom slučaju, donelo je mnogo lepih stvari, ja mislim. Naravno da je donelo mnogo lepih stvari. Da li je donelo, naravno, emotivnu satisfakciju je donelo svakako. Da li je donelo i materijalnu satisfakciju? Hoću da kažem, da li je moguće živeti od umetnosti u Srbiji? Da li je moguće živeti od umetnosti? Pa jeste moguće ako uspete to da kanališete, da kažem, na pravi način, da uspete da spojite i pedagogiju i izvođaštvo, možda i neku drugu vrstu muzike kojom se bavite, uspeta, jeste. Ukoliko mislite da živite samo od koncerta, to mislim da niko normalno ne smatra da je moguće. O tome ćemo nešto kasnije da pričamo. Predlažem... Nažalost. Da, to je tema koja kad se otvori nekako kao Pandorina kutija, ali mislim da treba skrenuti pažnju ostalom i na život klasičnih muzičara koji, mogu da kažem, bave se raznim stvarima u životu da bi nekako opstali. Sad kojim stvarima se bave, o tome ćemo nešto kasnije da pričamo. Predlažem da poslušamo Rahmanjinov Horovic sonatu, treći stav, koji izvodi Nebojša Maksimović. Thank you.
Čuli smo treći stav Rahmanjinov Horovic sonate u izvođenju Nebojše Maksimovića. Ponoć je 29 minuta. Radio Beograd 1. Buđenje. Izvorišta. Dobar dan. Stigao je karavan. Zabavnik. Nedeljom za selo. Romano Temp. Andone Programesko, Radio Beogradesko. Novinar. Sportski spomenar. Talasan. Šetnje. U ovom trenutku. Pusti pri. Slušajte emisiju U središtu pažnje. Ovo je emisija U središtu pažnje. Dogodilo se na današnji dan. Između dva petka. Svaka ljubav sa protokom vremena. Rok komentara. Vaš vodič kroz svetove popularne muzike. Pop karusel. Srpski na srpskom. Susretanja. Go, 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 go. Slušate prvi program Radio Beograda. Vi ste na talasima prvog programa Radio Beograda, slušate noćni muzički program umetničke muzike pod nazivom Iza violinskog ključa. Naš gost je pijanista Nebojša Maksimović, sa kojim nastavljamo razgovor dalje o tome koliko je teško biti klasični muzičar u Srbiji. Znači, shvatili smo da isključivo od sviranja na koncertnim podijumima u Srbiji, od toga ne može baš, može da se živi, ali ne može da se preživi. Samim tim, naravno, oni izuzetni rade na fakultetima, visokim obrazovnim institucijama, školama. A ako ne rade, šta onda preostaje tim ljudima? Pa pretpostavljam da pređu u neki drugi žanr. Često imamo prilike da neke kolege tako vidimo na TV-u. Da. To se popularno kaže tezgaranje, ali postoji više vrsta tezgaranja. Pa dobro, vjerojatno ima baš ne bih da imenujem neke od tih žanrova. Ali oni su strahovito popularni, zar ne? Pa ne bih da ih još više popularišem tako što bi ih onda pomenuo. Onda ćemo samo preskočiti. Samo ću da ih preskočiti. Preći ćemo preko njih. Zaobići ćemo ih u širokom luku. To mogu slušati možda kao parodiju. Što da ne. Kao parodija, apsolutno sve može da se sluša. Da li možda imate ideju na koji način naš podmladak da nekako edukujemo da krenu u pravom pravcu? Pod uslovom, naravno, da je pravi pravac kulture. A složit ćete se da jeste. Kako da ih edukujemo? Pa moje mišljenje je samo da treba... I da li ponestaje edukacije po školama? Imali ste prilike i da radite? Pa imao sam, ali... U muzičkoj školi u Kranjica. Imam nekako utisak da kad bi za kulturu bilo dovoljno prostora, ne mislim samo medijskog, nego bilo kog prostora, da bi se kultura stvarno sama izborila za svoju veću ulogu kao što je bilo nekada, zato što prostore nema dovoljno. Koliko ima emisija o klasičnoj muzici, pa i o rock muzici na radijima i na televizijima koje su ukinute, da bi se otvorile neke reality showovi ili šta već. Mislim, kad bi se u tom smislu neke stvari malo izbalansirale, da se ljudima pruži prilika da vide i tu kulturnu stranu medalje, a ne samo ovu tabloidno, estradno, kriminogeno, ili kako bi ja to već nazvao, nije ni bitno. No dobro ste rekli, to je upravo tako. Od prilike, onda ne verujem da bi takvi ljudi bili uzori i idoli mlađim generacijama, nego da bi mlađe generacije same mogle da procene i da stvore neki svoj sistem vrednosti koji ne bi bio tako, ružno reći nakaradan, ali tako bi ja to nazvao. Možda jeftin. Pa recimo. Da li mislite da isključivo sredina ima veliki uticaj na podmladak? Sredina, kriza, tempo života. Mislite da roditelji nemaju dovoljno vremena da se posvete deci, pa je najjednostavnije da uključe TV? Pa tu ima i onaj faktor što bi neko sedeo po 6 ili 8 sati za instrumentom ako može to da vreme da provede na iPhone-u. Recimo.
Naravno, treba nekako prvo da zaradi za taj iPhone. Da, mislim. To je problem. To sam te reći. Poražavajući je jedan podatak koji sam imala prilike da pročitam u jednim dnevnim novinama, a to je da na određenim televizijskim stanicama koji imaju nacionalnu frekvenciju ukupno velika nula, je posvećeno kulturno-umetničkom programu unazad 3 godine. To je ono što upravo malo pre rekoh, ako kulturu prezentirate u 0 sati i 0 minuta, onda ćete od nje i dobiti nulu. A nekako je i naš budžet za kulturu počinje tom nulom, pa onda zarez, pa onda još neke... To je zarez, nisu morali na stavlju, to je taman isto to. Znači, definitivno na državnom nivou moraju mnoge stvari da se razreše po pitanju kulture da bi... Pa ne mislim da tu treba čovjek biti mnogo pametan. Svaka zemlja koja drži do sebe i do svog identiteta, ona drži i do kulturnog identiteta, a ne do nekulturnog identiteta. Tako da dovoljno je pogledati bilo koju zemlju, bilo na istoku, bilo na zapadu, potpuno nevezano od njenog društvenog uređenja i sistema, da sve zemlje koje se mogu smatrati velikim, zaokruženim, uspešnim, čak i ekonomsko uspešnim, da drže do nekog svog kulturnog identiteta i da se trude da njihovi građani i njihov narod bude obrazovan. Sa 0 sati i 0 procenata, to šta ne znam koliko je baš... Pa da, koliko je baš... Ali mi smo zemlja čuda, tako da razne stvari možda mogu da se dese. Moram da napomenem jedan lepi projekat koji se ovih dana dešava u Beogradskoj filharmoniji. U pitanju su koncerti za decu. Sviraju se Vivaldijeva godišnja doba i svaki dan se održavaju po 2 koncerta i izuzetno je gledati decu od 3 do 6 godina, ukupno po 250, koji dolaze i koji uživaju u svakom trenutku od početka do kraja. Naravno, tu su muzičari koji ulepšavaju čitavu atmosferu, a naravno i glumac Vladimir Aleksić koji se zaista trudi način. Da li toga treba još? Mislim da je jako malo u celoj Srbiji. I to je na televiziji, ne samo na koncertnom podijumu, i na televiziji, i na radiju, i u novinama, i svuda. Jednostavno, da. A kako se to, u Beogradu ima toliko mesta na kojima se održavaju koncerti, koji su, ne mogu da kažem besplatni, to zvuči nekako ružno, ali je slobodan ulaz. Pa se opet dešava da budu poluprazne sale. A naravno, postoji neka publika koja uvek dolazi, ona je, sticajem okolnosti, publika koja je nekako godišta koja su prešla 50. godinu, 60. godinu života. Opet ima malo da je cela stvar u zastupljenosti u medijima. Iskreno. Stvarno mislim da je to tako. Jel ako vi u novinama i na internet portalima i na televiziji čitate gde koji estradni umetnik ima projekat za novi materijal ili šta već, a ne možete da pročitate na bukvalno svakom portalu da vas zasipa informacija o koncertu za decu, onda je sasvim jasno. Dobro, nekako bi voljela da budemo optimistični, pa ćemo malo... Ja sam optimista, to je sve moguće preokrenuti, samo je poenta volje. Nekako je potrebno da dođe taj jedan trenutak kad željno ga očekujemo, da ne sagorimo mi od tog čekanja, valjda nećemo. Pa, da, samo što ja stalno tvrdim da svaka od tih promjena ide sa vrha piramide, ne sa dna. Sada ćemo poslušati još malo Chopinove muzike. Biće to Poloneza u As Duru. Ovi snimci koji ste nam doneli su snimci sa koncerata. Da, sa različitih koncerata koje sam održao na različitim mestima. Uvijek sam više volao da slušam bilo čije snimke sa koncerata, zato što koncert je jedan moment u kome čovjek ne svira za mikrofon, nego svira za sebe i za publiku. A mikrofon je tu samo kao prenosno sredstvo. I onda nekako smatram da su te interpretacije životnije, iskrenije, pa čak i ako nisu skroz savršene,
Pa upravo u tim nesavršenostima se ogleda sva veličina jednog izvođenja i tog trenutka. Naravno. Jako je važno trenutak nekako. Naravno, to je malo teško nekad uhvatiti u studiju u mikrofon. Da, to je nekad poprilično teško uhvatiti trenutak u mikrofon. Možda eventualno ako se, ono kako kažu i džezeri, da se snima cela sesija od početka do kraja. Da, ali onda će biti da problem pozovu, odabrati... I još da se pozovu neki eventualno ljudi, to se radi uživo publika, da. Ali onda će uvijek biti problem odabrati da li prvi deo iz sesije 5, drugi iz sesije 3, a onda taj konglomerat, da li će se robiti trenutak ili će biti kompilacija najboljih momenata. Eto, znači, o tome pričam. Ipak koncerti su interesantni. Iskreno, kad bi postojalo neko organizovano izdavaštvo klasičarsko ovde kod nas u Srbiji i kad bih objavljivao svoje izvođenja, mislim da bi sva bila sa koncerta. Apsolutno sva. E pa, upravo sa ovog koncerta. Da li možete da mi kažete sa kog je to koncerta? Poloneza Azdur? Kulturni centar Beograda možda? Verovatno. Pretpostavljam da Art Geto, da zvuči mi na Yamaha, da. Odlično. Dakle, Chopinova poloneza Azdur, Nebojša Maksimović. Thank you.
Šopenovu polonezu u Asduru čuli smo u izvođenju Nebojše Maksimovića. Ponoć je 46,5 minuta. Radio Beograd 1. Noćni program. Radio Beograd 1. Vi slušate Radio Beograd 1, noćni program iza violinskog ključa. Naš gost je pijanista Nebojša Maksimović. Razgovarali smo o studijima, o snimanju i Nebojša je rekao da je itekako interesantnije kada se izađe na scenu, kada imate interakciju sa publikom i kada svirate. I sa samim sobom. I sa samim sobom, naravno. A studio je nekako... da kažem, hladna jedna, koliko god ona svetla bila i topla prostorija, pored silnih tih aparata nekako se izgubi neka emocija. Bilo je dosta pijaniste koji su i tekako uživali u tome da sede u studiju, ja, i snimaju. Glenn Gould, Gould, Arturo Benedetti, Michelangelić, naravno oni su čak i posjedovali sobstvena studija, pa su mogli da doručkuju, pa onda da odu nešto i snimaju. Da, to je onda, mislim, naučna fantastika sada u našem slučaju. Da, u slučaju klasične muzike, imanja koncertnog klavira u svojoj kući i studijske prave te opreme, da. U nekim drugim možda ne, ali dobro, to ćemo kasnije. Da. Kada biste mogli da birate klavir, da li bi to bio Steinway? Da, naravno. Da vam neko pokloni. Naravno, jer, da bi bio Steinway. Ja nekako kupiti Steinway sada je... Da, bio bi Steinway, to je vjerovatno neki američki, onako briljantni, sa tim, tačno za taj romantičarski repertoar koji volim, da. A zamislite da još imate mogućnost da svoj klavir nosite sa sobom, kao mnogi, ili da kažem kao neki pijanisti. Evo, pokušat ću da zamislim. Da, i onda kad se probudite, shvatite da vas očekuje... Imate kod kuće pijanino? Klavinovu. Klavinovu, pijanino. Mnogi muzičari su završili škole i koncerte održali, nisu se odrekli svojih pijanina i klavinova. Sigurno da je u jednom trenutku, možda dok ste još mali i dok se vežbate, bitno na kakvom instrumentu svirate, ali posle... na kakvom instrumentu vežbate, ne da svirate. Ali mislim da posle više to nije ni toliko važno. Važno je da vam nekako prsti rade na pa klavijaturi. Pa realno govoreći, moja bar teorija uvek bila da je bolje vežbati u težim uslovima nego što ćete ih imati na sceni. A to je slučaj sa klavinovima i sa pijaninima. Ja. Klavinove sada zaista mogu da se priušte i vrlo su pogodne, i ono što je jako važno, može noću da se vežba. Da, to je jedan od ovako bitnih momenata. Drugi bitni moment je, iskreno govoreći, fizički mnogo teže odsvirati neke stvari na klavinovi nego na klaviru. Jednostavno vas tera da svirate čisto. Pogotovo brze, teške pasaže vas tera da isvirate čisto i apsolutno ne možete ništa da... Ništa ne možete, nikakvim pedalom i ničim ne možete to da pokrijete, bilo kakvo nesavršeno. Da li je to u stvari onda neka krajnje fizička priprema pred koncert? Pa dobro, može i tako da se nazove. Da. Da kažemo, naravno, ono, odlazak, naravno, u teretanu, sviranje. Pa, naravno, da može na neki način i tako da se kaže, mada isto tako volim da na akademiji ili bilo gde drugde da sve to isprobam i na pravom klaviru, ali... Što se tiče neke discipline u sviranju, da, i tekako može da pomogne, naravno ako se zna kako se koristi. Richter je svojevremeno govorio da umetnost je dobro svirati na lošem instrumentu, a ne dobro svirati na dobrom instrumentu. I to je tako, samo što ja smatram da je dobro, i da je umetnost sve to vežbati na lošem instrumentu, jer onda ćete na dobrom da svirate još duplo bolje. I moći ćete da uživate. I nećete... Otprilike, to je bar neko moje viđenje. Dopuna, na primjer. Koji vam je bio najbolji klavir na kome ste svirali? Kolarac? U Srbiji svakako. Da, svakako sam u... Sad, koji od ovih klavira? Mislim, ovaj sad što je i
ili onaj prethodni? Ne prethodni, nego onaj pre njega, onaj iz 90-ih i ovaj sada. Onda pre izvesnog vremena je bio u galeriji Kolarca jedan stari Steinway koji baš ima takvu boju kakvu ja volim. Onda je bio jedan u sinagogi u Novom Sadu. Dobro, bilo je naravno i u Italiji. To sam baš htela da vas pitam, s obzirom da kako ste da ne, živeli naravno, tamo i studirali. Naravno da je bilo i tamo, ali recimo za ovdašnje slušalce bih izdvojao ovo. Pričali ste mi jednom, svirali ste u Italiji u sali Santa Cecilia. Da, ovaj auditorium Parco della Musica, što je ogromna sala, ja mislim ekvivalenta sala centra našeg, i to je u Rimu glavna sala za koncerte orkestarske, klavirske, violinske, uglavnom svetskih zvezda, znači, eto. I vi dolazite u salu i znate da je pre vas svirao? Pa zapravo ona je tek bila otvorena godinu dve pre toga. To je nova sala koja je zamenila njihove stare, staru salu Santa Cecilia, koja je u tom smislu bila kultna, ali svejedno mi koji smo završili magistraturu na Akademiji Santa Cecilia smo imali naš završeni ispit u takvoj sali u kojoj znamo da će recimo posle nas da svira Maurizio Pollini ili Claudio Abbado ili neka tako. Kakav je onda osjećaj? Da li je još teže, još komplikovanije svirati ili prosto se prepustite svojim emocijama i osjećanjima i kažete ako mogu oni, mogu i ja. Ja se ne razlikujem mnogo od njih i ja sam umetnik. Iskreno, ni jedno ni drugo. Ja svaki koncert gde god bio i za koliko god ljudi u kojoj god sali bio, nikad mi nije bio težak da ga održim, moram to da kažem. Stvarno mi nikad nije bio težak da ga održim. Ako ikad ište bilo teško, to su bile one stvari okolo. One stvari okolo, počeši od organizacije do nekih banalnih stvari koje se uvek ispreče, o kojima uvek treba misliti u poslednjem trenutku ili o kojima treba misliti posle toga. Koga ste se zvali na koncert, koga ste obavestili, koje novine, ovo, ono, to mi moram priznati mnogo teže pada nego da se bavim. Ali to nisu stvari kojima trebaju umetnici da se bave. Umetnici bi trebalo, jel, da izađu i da sviraju i to je naš. Ja se apsolutno slažem sa time, a postoji li ovde neki, bar ovde na ovim prostorima, neki adekvatan menadžment koji bi to radio u naše ime? Ima toliko menadžera koji uče da budu menadžeri na raznim nekim institucijama. Smatraju da im je klasika neisplativa ili su jednostavno učeni, Bože me sačuje kako. Znači, estradni menadžer je zapravo neka funkcija budućnosti. Pa, ispred. Recimo. Ostalo nam je još 6 minuta do prvog časa posle ponoći. Poslušat ćemo segment Chopinovog skerca u H-molu koji će izvesti Nebojša Maksimović, a potom ćemo nastaviti razgovor sa njim.
Radio Beograd 1. Noćni program Radio Beograd 1. Čas i 4 minuta, vi ste na talasima prvog programa Radio Beograda, slušate noćni program pod nazivom Iza violinskog ključa. Naš gost je pijanista Nebojša Maksimović. Ovaj sat započeli smo jednom veoma poznatom i Nebojše veoma drago melodijom. U pitanju je jedna izuzetna grupa, grupa Queen, i Bohemian Rhapsody, slušamo i u izvođenju Londonskog simfonijskog orkestra. Nebojša, koliko je potrebno u životu imati idole? Pa, mislim da je potrebno u smislu kad je neko mlad i kada zapravo počinje da se bavi nekom muzikom u nekom ozbiljnijem smislu, da imanje nekih idola čoveku stvara motivaciju da što više sazna, što više otkriva, da se što više izgradi. Naravno da u jednom trenutku čovjek mora da se oslobodi toga da ne bi došao u opasnost da postane neka bleda kopija nekog idola, zato što svaka kopija nikada ne može da priđe originalu. U pijanističkom svetu, u klasičarskom, vi svakako da imate mnogo pijaniste kojima se divite, a posebno se tu nekako ističe jedan vrhunski čovek, Vladimir Horovic. Da. Vladimir Horovic je i bio, da kažem, zvezda vodilja ili ideje vašeg doktorskog umetničkog projekta, vašeg pisanog rada i na neki način i, pa i program, vašeg programskog umetničkog projekta, kako se to zove. Sigurna sam da je ta kažem, privrženost Vladimiru Horovicu datira od perioda kad ste verovatno bili još mladi muzičar. Pa datira od vremena kad sam upisivao fakultet muzičkih umetnosti kao student, kad sam imao koliko, 15 godina. Od tada datira, a kad je došlo vreme za taj završeni doktorski umetnički projekat, nekako mi je bio prirodni izbor da to zaokružim interesovanjem koje je dosta dugo trajalo i naravno da je umeđu vremenu sam se bavio sa mnogo različitih epoha i žanova klasične muzike. Naravno, nekako mi se učinilo da bi to bio dobar način da se zaokruži ta vrsta mog interesovanja za romantičarski virtuozni pijanizam i Vladimira Horovica. I šta je to što njega zapravo izdvaja od svih ostalih? Šta je vam, što je to toliko blisko vašem poimanju izvođenja, možda poimanju umetnosti? Pa mnogo toga. Temperament, zvuk, energija, mnogo toga na neki način, ja znam da će to da zvuči
možda malo neobično kad se kaže, ali nekako ne gledam ja Horovica kad slušam, ne vidim ga kao strogo usko klasičnog muzičara, klasičara, nego ga vidim pogotovo kad su njegove transkripcije u pitanju, kao neku vrstu spoja sa nekim tadašnjim, pa možda i današnjim senzibilitetom. Neću da odem tako daleko da kažem sa rock senzibilitetom, ali ako bi baš raščlanjivo, moglo bi da se kaže da ima neku energiju koja nije samo klasičarska. Da li to znači da klasični izvođači možda upadaju u neku, da kažem, organizovanu kolotečinu, da izvođenje mora da bude stilski tačno, naravno treba da bude stilski tačno, da se treba, poštuje, da. Ali da prosto je, samo je klasika njihov predmet interesovanja, bez imalo želje da poslušaju, da probaju i da ne uspeju možda u nekim drugim žanrovima. Da li vam se dešava da susrećete takve muzičare možda? Pa ne samo meni, mislim da je to neki opšti trend danas. S jedne strane imamo dosta mešavina svega i svačega, kako se to popularno u svetu kaže, crossovera, a sa druge strane nekako postoji trend specijalizacije. Ja ne mogu stvarno nikad baš razmislim, ne mogu da se setim nekoga ko bi bio kao Sergej Rahmaninov vrhunski svetski kompozitor, dirigent i pijanista u isto vreme, vrhunski na sva tri polja. To stvarno ne mogu da se setim, evo, dužno poštovanje bilo kome koga sam zaboravio. Možda mogu da se setim nekog ko je vrhunski pijanista, dirigent, kao što su recimo, ne znam, Aškenazi, Peraja, mogu. Ali ko je i pijanista i dirigent i kompozitor, baš vrhunski, na najvišem nivou, zaista ne mogu. I to mi je žao. I nekako sada sve manje ima ljudi koji su toliko, da kažem, uspešni na različitim poljima. Ima malo ljudi koji su uspešni i u umetnosti generalno. Pa to je neka vrsta, da kažem, te uske specijalizovanosti koja na neki način čini muziku kojom se bilo ko bavi, opet kažem, svejedno da li klasika ili neki drugi žanr, koji čini tu muziku, nekako je uvodi u neki, pa ne baš hermetički svet, ali uvodi u neki svet koji je malo teži za komunikaciju većem broju slušalaca. I nekako, eto, to je baš ono što sam rekao, Rahmanin je bio vrhunski kompozitor, pijanista, dirigent. Njegova muzika će se slušati i za 200, 300, 500 godina, verovatno. Ne mogu stvarno se setim takve pojave u današnjem svetu. I malo je i kompozitora koji odlično barataju instrumentom. Naravno, ima ih, ima dobrih pijanista ima i dobrih pijanista koji se i tekako interesuju za improvizaciju. Evo sad mi je pao na pamet Denis Macujev, koji Arkadi Volodos. Volodos, koji nije im strana i ona naravno, neka druga strana, tačno, druga strana medalje. Da li je to potrebno u životu jednog muzičara da zna šta se dešava i dalje od klasične muzike? Iskreno, koliko to može da oplemeni neko, čak i izvođenje, da ne pa priču čoveka? Pa najiskrenije i Volodos i Macujev spadaju u moje omiljene moderne pijaniste, tako da moj odgovor, znači očekivano na to pitanje, bi bio da. A sad, ja to opet govorim iz svog ugla, šta ja, kakvo je moje gledište na tu stvar i šta ja volim da čujem kad slušam nekog pijanistu. Verovatno se mnogi ne bi složili sa mnom, sa punim pravom, verovatno. Ali eto, kao što mi je Horovic omenjen, zato što je i donosio takvu energiju i na neki način je pomerao granice klasičnog muziciranja, pravio svoje transkripcije, zapravo približavao klasičnu muziku velikom broju ljudi, a da pritom ne ode u neku, što bi se reklo, filmsku muziku, pojednostavljivanje i, mislim, nije bio Liberače, naravno. Mali Liberače je posjedao jednu zadnju dobro, tehniku. Dobro, da, ali hoću ali da kažem, naravno, velika ne, to razlika. Je već krajnost. Naravno, hoću da kažem, velika razlika i, eto, to je možda jedan od razloga zašto mi je omiljeni i zašto su mi danas Volodos, Macujev i, evo, da pravim se svetim još nekoga ko je iz tog. Pa meni pao na pamet se Fazil Saim, mada pošto i on isto tako bavi se i improvizacijama, eto i on je kompozitor. E sad, možda nije vrhunski izvođač kao ovi nabrani, ali nije ni baš daleko od toga. Nije naivan, naravno, ali
ali ne znam, ja bih se opredelio za Volodosa. Ako bih tražio kom je omiljeni od aktualnih, modernih na današnjoj sceni, to bi bio Volodos, verovatno, da. Mislim da je taj trenutak, pričali ste sad o transkripcijama i nekim improvizacijama, što je nekad improvizacija bila jedna normalna stvar, recimo u baroknom periodu, to je pa i kasnije, naravno. Pa i u romantičarskom, da. Listove sve mađarske rapsodije, parafraze na opere, da. Na Rigoletto, na Don Juan, u stvari, to je bio duh vremena, zapravo. Vi u 19. veku niste imali ni YouTube, ni televiziju, ni ništa da čujete, na primjer, neku novu operu uživo u nekom salonu ili u koncertnoj dvorani, osim ako niste otišli na tu premijeru. A onda bi neko poput Franca Lista, na primjer, napravio transkripciju opere Rigoletto ili Don Juana ili... Bilo koje druge, ili mađarskih rapsodija. I to približio, pa čak i Beethovenovih simfonija koje postoje, svih 9 Beethovenovih simfonija Franz Liszt transkribovao za klavir. I u to vreme to je bio jedini način da se neka šira publika upozna sa umetničkom muzikom najvišeg kvaliteta. I to je verovatno i odredilo tu svestranost, recimo, kod Franza Lista, koji je po meni najbolji primer za to. A čak u 20. veku bi, kao nastavljača tog pravca, ja bi nazvao Horovica. Poslušat ćemo jednu, da kažem, Horovicovu kompoziciju. U pitanju su Stars and Stripes. Nešto što recite, s obzirom da ste se nasmijeli, da postoji neki razlog smijenja. Da, postoji Horovicov najčuveniji bis iz 40. i 50. godina. Pa mislim da bolje ga poslušamo, zabavanje. Dakle, Nebojša Maksimović, izvešće Stars and Stripes. Thank you.
Jedan je čas i 18 minuta, bili su ovo aplauzi i po neki zvižduk odobravanja ovakvih koji da nije, nema veze. Kompozicija, pa ne, ovo je očigledno bio uzvik oduševljenja, ne moram da je bilo nešto, da je bilo nešto drugačije. Neko bi prokomentarisao da ovakva muzika možda nije prigodna za Kolarac ili za neki drugi ambijent, sve ali... Sve bi bilo prigodna za Carnegie Hall, Royal Albert Hall i slično, ne vidim što ne bi bilo, ali dobro, 100 ljudi, 100 ljudi. Naravno. Da li preslušavate izvođenja Vladimira Horovica kod kuće? Da li pronalazite neke sličnosti svog izvođenja sa njegovim ili ne želite uopšte u tom pravcu da razmišljate? Ne želim da pokušavam da zvučim slično. Gde pronalazim sličnosti? Evo, pa, teško je to reći, možda u toj nekoj energiji, na primjer. Možda u nekom načinu proizvođenja zvuka, odnosno u vrsti zvuka, u vrsti tog briljantnog zvuka, ali u frazama i ostalo, ne. Niti pokušavam, niti tražim, niti mislim da treba da tražim. Nisam čak nikad sam bio baš mnogo mlađi nego što sam sad. Prosto nije mi to bio cilj. Sviđala mi se ta vrsta energije, ta vrsta zvuka, ta vrsta repertoara, ali nikad nisam pokušao to da imitiram. Čini mi se da je nekako Vladimir Horovic vladao scenom i bio apsolutni gospodar scene. Nešto slično, sad ću napraviti jednu paralelu, možda zato što slušam ovu muziku kao što Freddie Mercury to ume da uredi, da sve oči budu uprte u njega i... Nije samo to, tu postoji priča iz 60-ih godina od nekoliko pijanista te generacije, recimo Gary Coulson, Julius Ketchen i slični, koji su svi davali izjave 60-ih. Kaže, svi mi koji smo bili pijanisti 50-ih i 60-ih godina, svi smo želeli da budemo Vladimir Horovic. Kao što su, recimo, svi violinisti želeli da budu Jaša Hajfec. Tako da, na pitanje da li je on u tom periodu bio najznačajniji, pa, naravno, se ukusi razlikuju, ali odgovor je da, kao što su, verovatno, svi 70-ih, 80-ih želeli da budu Svjetoslav Richter ili možda kasnije Pogorelić, ne znam. Nimi. Svaka svoja epoha ima. Naravno, u toj epohi između dva rata i posle drugog svjetskog rata svi su želeli da budu Vladimir Horovic, a mnogi i mnogo kasnije, tako da mislim da to nije sporno. Sada ste spomenuli Aškenazija i još mnoge pijaniste, pa nekako provera nečijeg umeća se često ogleda kroz odlazak na takmičenja. Mnoga zaista imena zvučna su prošla kroz različita takmičenja. Naprimjer, kroz Čajkovski su prošli i Aškenaz i Gavrilov i Berezovski i Luganski i Pletnjov i Macujev i svi su oni zapravo i bili dobitnici. Klajbern. No da, on je i prvi Amerikanac koji je ikada dobio nagradu. To evidentno i znači da možda, pogotovo sada, da biste se probili u svetu, da bi se čulo za vas, i te kako treba da posećujete ta različite takmičenja. Ali opet sa druge strane, muzičari nisu, ne znam, sportski konji, pa da obaraju neke rekorde. Mislim da je to malo otišlo u neku svoju krajnost u to vreme koje ste pomenuli, sa tim pijanistima koje ste pomenuli. Nije bilo po 10 takmičenja u svakom gradu, po toliko... Po 40 prvih nagrada. Ne, dobro, ne pričam, više to, pričam nego ovaj sa po nekim manjim. Etapa, sa po tri video preselekcije, sa po, ne znam koliko master klasova pre takmičenja na koje mnogi idu. No. Da ne idem dalje u detalje, ali hoću da kažem da se to malo postalo u nekom smislu industrije i neko sportsko takmičenje, pa onda kad se upitate zašto i sviranje postaje uniformno, ne mislim samo na pijaniste, mislim i na druge instrumente, zašto sviranje postaje uniformno, zašto nema tog nekog iskoraka u drugi žanr, čak i klasični, odnosno
baš ono što smo malo pričali, onda mislim da je to sasvim dobar odgovor, ta hiperprodukcija. Da su sada muzičari postali sportisti, da. Realno da, tu onda nema mnogo nekog prostora da vi iskažete svoj stav, jel za Boga, ako želite prvu nagradu, vi se morate dopasti svakom članu žirija. A ako imate neki svoj stav, polovini se nećete dopasti, ili trećini, svejedno, to je sasvim dovoljno da ništa ne uradite. Do duše, neko je i tada uspeo da bude ime o kome će se pričati. Absolutno, kasnije, da, mislim, pogovorili. Pre te, tačno. Da, ali to je, mislim, poslednji, godine, ja mislim da je to poslednji slučaj, to je bilo pre 33 godine. Da. Da je to poslednji slučaj koji je sa vrlo jakim umetničkim stavom, sa pokrićem, izašao na jedno veliko prestižno Chopinovo takmičenje u Varšavi, podelio i javnost i žiri i napravio od toga karijeru, sasvim zasluženo, naravno, nego hoću reći, mislim da je to poslednji slučaj. Da posle u kasnijih hiperprodukciji to više nije čak ni moguće. Sad verovatno bio bi eliminisan u prvoj etapi ili u video preselekciji. Da. Sada su mogući samo neki skandali nekog višeg nivoa ili one zakulisne radnje, ali... No, zaista ne bi o tome, ali dobro. Pa to je nažalost postala realnost. Ali opet, sada zahvaljujući tim nekim tehničkim mogućnostima kojih nije bilo 80-ih, ani 90-ih, mislim konkretno na YouTube, ima dosta muzičara koji su, postavljajući svoje snimke na isti, postali popularni, mislim na... Pa to je kao veliki krug. To je kao veliki krug i ciklus u prirodi, povratak korenima. Na kraju će opet, i to je moje neko bar predviđanje, ajde, ne želim da zvučim proročki, niti uopšte imam ambicije da zvučim proročki u bilo kom aspektu, ali mislim da posle te hiperprodukcije, takmičenja, master klasova, menadžera, istih 30 ljudi koji su u žirima na svim takmičenjima i slično, da će doći to vreme gde će ljudi preko YouTube-a da angažuju umetnike koje misle da mogu da im dovedu publiku. Mislila sam konkretno na Valentinu Lisicu, devojku koja je postavljala svoje snimke i čak i linkove, da, eto, vežbanja primjer. I na kraju je dobila, eto, mislim, dobila, primjer. Zaslužila, niko ništa naravno, nije dobila. Ali eto, kažem, jedan primjer, ali nekako mislim će to počne se dešava u svim žanrovima muzike, zato što ako imate toliko hiperprodukciju i izdavačkih kuća, i menadžera, i impresarija, i umetničkih direktora programa i suviše mnogo koncentracije moći u istim rukama, to proizvodi jedan uniformni proizvod, odnosno baš to, uniformni proizvod. A uniformni proizvod je na neki način, ja znam da će ovo da bude grozno poređenje, ali kao reality show. Znači to je, kad dođete sa posla od 9 do 5 kući, pa pustite nešto čisto da vam ide, a šta je to što ide, nema veze nikakve stavne ništa, i negde vam uđe u mali mozak. Samo neka šuška. Otprilike. I negde mislim da će ljudi koji se bave, odnosno, ajde, to je, da kažem, možda neka moja nada, možda i predviđanje, sve se kroz istoriju ponavlja, vraća, kao što uvek postoje mega imperije koje rastu pa prerastu pa se sruše, tako i ovo, imam utisak da će, možda se to desi za 100 godina, možda ja to neću doživjeti, a možda se desi za 5 godina, da će početi da se na osnovu snimaka YouTube-a, tako da kažem, polu ilegalno, polu piratski, da će početi da ljudi angažuju umetnike za koje misle da mogu da donesu neku vrstu energije koja će opet privući neku publiku da bi se to opet krug okrenuo, kao što je, recimo, ne znam, u 19. veku su se širile priče iz salona kako je svirao Liszt, kako je svirao Chopin, pa bi onda on išao svirao u drugom gradu, pa bi za njim išla grupa fanova i tako dalje i tako dalje, čega danas naravno nema, ali, kažem, ne bih isključio uopšte, čak mislim da je vrlo realno 110 za jedno 100 godina u svakom žanru. Kažem, ovo što sad smo pričali o klasici, to je karakteristično i za druge žanrove. Ta vrsta hiperprodukcije, ta vrsta zatvaranja u neke, eto, idemo 1, 2, 3, snimili smo pesmu ili koncert i to je to. Idemo na turneje. Od prilike. Ali prvo moramo doživjeti jednu ledenu dobu. Poslušat ćemo Rakoci marš. Horovic je takođe, kažem, autor ove... Da, Horovic transkripcija listu Rakoci marš. Izvodi Nebojša Maksimović. Thank you.
Radio Beograd 1. Buđenje. Izvorišta. Dobar dan. Stigao je karavan. Zabavnik. Bela kova. Nedeljom za selo. Romano Temp. Anglone program Esko. Radio Beograd Esko. Novina. Sportski spomenar. Talasan. Šetnje. U ovom trenutku. Pusti pri. Slušajte emisiju u središtu pažnje. To je emisija u središtu pažnje. Dogodilo se na današnji dan. Između dva petka. Svaka ljubav sa protokom vremena. Rok komentarac. Vaš vodič kroz svetove popularne muzike. Pop karusel. Srpski na srpskom. Susretanja. Slušate prvi program Radio Beograda. Jedan čas, 34 minuta. Vi ste na talasima prvog programa Radio Beograda. Slušate noćni program pod nazivom Iza violinskog ključa. Nastavljamo razgovor sa našim gostom, Nebojšom Maksimovićem, pijanistom, docentom na katedri za klavir Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, doktorom umetnosti, ali i frontmenom jedne grupe koja se zove Which One i klavijaturistom poznate beogradske grupe Kraljevski apartman. Nebiša, kako postižete sve? Pa zato nekad izgledam kao Garfield. Mislim, oči. Šalim se. Pa, otprilike isto onako kao što smo pričali i o odricanju deteta koje se bavi muzikom, jeste u nekom smislu i odricanje, i jeste, postoje i žrtve neke u privatnom životu, ali opet suštinski ne vidim šta bi drugo radio, odnosno volim to da radim. Moram vas pitati, pošto ste odabrali jedan, da kažem, specifičan žanr, mislim ne toliko specifičan, rock and roll i heavy metal, sigurno da ste slušali muziku kao dete. Yes, da li ste naravno, počeli pa, sa naravno, Queen, Parplom, pa, Zeppelinima? Ne, Queen mi je bio Queen. Queen mi je bio baš omiljen i to upravo zato što imam dodirnih tačaka sa klasikom. Zašto mi je Queen i dan danas omiljen? Zato što pa praktično svaki njihov hit pripada nekom drugom žanru, pop i rock muzike, a opet je vrhunski u tom žanru. Od opere do heavy metala, do diska, do rocka, do čega god, uvijek možete se setiti, do popa, uvijek možete se setiti jedne njihove pesme koje među 10 najboljih u tom žanru. Fantastičan band koji dan danas. To naravno, su bili Whitesnake, naravno, da, od uvek. Ima mnogo sličnosti sa mnogo sličnosti izvođača, da kažem, heavy metal muzike ili nekog hard rocka sa klasičarima, da ne kažem da su mnogi klasični kompozitori bili uzor nekim pijanistima, klavijaturistima, Deep Purple, John Lord. John Lord iz Deep Purple, naravno, Bach, da. Malmsteen, Vivaldi, Bach, da. Paganini. Tačno. I nešto što karakteriše jedne i druge je virtuozitet. Da li vi, između ostalog, evo sad ste rekli Ingvi Malmsteen, Van Halen. Pa dobro, ne mislim da... Tražili su virtuozitet. Da, jeste, ali ne mislim da je kao i kod Paganini Lista. I Paganini je tražili. Pa jeste, ali i Paganini i List, to je ono što ljudi često, mislim, neopravdano ističu, da su, na primjer, Paganini i List, pa nekad kažu i Horovic ili Volodos ili, ajde, ako ćemo dalje, Deep Purple ili Eddie Van Halen, da je to kao samo čist virtuozitet. Nije. Znate kako se to zove? To se kaže gimnastik. Da, ali nije, zato što na svakog tog vrhunskog koja ostaje za sva vremena mogu da navedem još 10 gimnastičara kojih se niko neće sećati za pola godine, a koji su naravno, brži i tačniji od njih. Tako pogotovo da, to brži, to je... Brži, to je... tačniji, čistiji, sa možda za nijansu, ne znam, zvukom u ovom ili onom smislu savršenijim, ali
ali to zna da bude jedno veliko ništa. Znate što mene fascinira? Kada na YouTube-u ovako slušam takve gimnastičare sa metronomom, pa neki broj od 206 i onda dokažu da su brži od metronoma. I naravno da se postavlja pitanje, dobro, i šta sad? A gde je tu muzika? Ah, proba vita. Da. Sa kraljevskim apartmanom svirate koliko dugo i nešto ste imali prilike da, nešto da, vam se desilo u životu to što mi se desilo, mislim da nikad neću zaboraviti, kao što nikad neću zaboraviti doktorat, koncert na Kolarcu, magistraturu u Italiji i tako još neke stvari iz života. Nikad neću zaboraviti nastup sa kraljevskim apartmanom na Kalemegdanu ispred Whitesnake-a letos. A Whitesnake mi je jedan od omiljenih bendova, jedan od najvećih svetskih hard rock bendova i to stvarno nikad neću zaboraviti, sviranje ispred njih, deljenje te iste bine, taj logo Whitesnake-a tu pored, njihovo zvučenje, svetla, sve. Da li ste imali neku posebnu tremu? Neku specifičnu tremu? Ne. Ne. Možda želju da to bude... Da to ne računam. To... Da to bude odlično i... Mislim da ste vi dovoljno koncerata bilo koje vrste odsvirali da biste opet mogli da se, ne znam, plašite nečeg. Da, ali opet kažem, ne, kod mene nema straha od sviranja, kod mene uvijek ima nekog drugog. Bio sam možda u tom smislu trema da sam ponovo duplo više rezervnih kablova za slučaj da nešto otkaže od opreme, dve klavijature, ne znam koliko pedala i svih ostalih stvari, za slučaj da ne daj Bože nešto se desi, što se naravno nije desilo. U tom smislu da sam možda preduzeo više mera predostrožnosti. Ali to opet nema veze sa samim činom izvođenja. Ali to nema veze sa samim sviranjem, jer kažem, nikad meni samo sviranje nije u kom žanu, i to mogu da kažem 100 puta, nikad mi nije bio ni problem, ništa izazov, da, ali problem ili trema ili sputavanje, ne. Uvijek mi je više brinulo što će poći eventualno naopako u tom smislu, da li će da otkaže negde neki deo opreme ili da li će na klasičnom koncertu mi pukne žica da štimera nema u blizini, na primjer. A to su i dalje opet te tehničke stvari o kojima zapravo uopšte ne treba razmišljati. Naravno, ali suštinski gledano, u ovoj zemlji u kojoj najveći deo svog života živim, svi mi koji nismo, ajde, pomenut ću taj žanr, mada ne želim da ga pominjem, svi mi koji nismo estradni narodnjaci ili šta već, jednostavno moramo da mislimo i o takvim nekim stvarima, jer prosto nemamo takve timove ljudi okolo, tako brojne timove. Naravno da moram da razmišljam da li će mi pukne žica i da li sam ponao rezervnu klavijaturu ili gitaru. I da ste poneli selotip za plakat koji treba da okačete negdje. Dobro, to je već ekstrem, ali dešavalo se, da. Dobro, nije nepoznat. Nije uopšte nepoznat, da. Ili da li mi je neko prelepio plakat, pa ću... Ili skinuo plakat. Skinuo ili prelepio ili prežvrljao, pa ću ja onda se... U najboljem slučaju prežvrljao. Naprimjer, pa ću se popnem na verdrine da ga okačim tamo gde on ne može da ga dohvati i tako dalje. Ili da li će neko kad lepim plakat od svoje grupe na ulici da me pojuri zato što sam prelepio nekog političara ili šta već. Ima i takvih. Ali to su sve te slatke neke draže. A dobro, jeste, samo kažem, eto. Da. Poslušat ćemo još jedno vaše izvođenje, moram priznati, meni omiljeno. Carmen. Da, Horovicova obrada Carmen. Horovicova obrada Carmen, Nebojša Maksimović. Thank you.
Jedan je čas 47 minuta, slušamo Light My Fire, pesmu koju su napisali Dorsey, a Nigel Kennedy je, da tako kažem, obradio i svira je. Još polako, jedan od mojih omiljenih, baš zbog tog spoja. Polako privodimo razgovor kraju sa Nebojšom Maksimovićem. Naravno, još jednom moram da se zahvalim što je Nebojša došao i izdvojio svoje dragoceno vreme u ove, da kažemo, sitne sate. Uvijek. Mada nama muzičarima nije baš uvek neki problem noću nešto da... Ne, apsolutno nije. Naročito ako imate aktivan izvođački život po pitanju rock'n'rolla. Da, možda i preaktivan, ali dobro. Važno je da je muzika svuda oko nas i da je muzika konstantno u našem životu, a sve ove ostale stvari će nekako već same doći na svoje mesto. Nebojša, vi se i bavite pedagogijom, da li prepoznajete neke nove talente u svojim studentima ili neke buduće rock zvezde? Da li takvih ima? Moglo bi se naći. Da, moglo bi se naći, ali opet kažem, nikad mi to neće biti jasno, to se dešava i ovim bendovima sa kojima sviram, tu je nekako najvidljiviji, jer su mnogi generacije često prisutne pod jednim, da kažem, krovom, kakav bend predstavlja. Ja znam to neko vreme moje, da kažem, gde su ljudi skidali pesme sa ploča, kaseta, diskova i slično. Ajde danas poslušaju pesmu na YouTube-u, ajde nekako je kao skine. Posle dve probe misli da treba da svira u areni, na primjer, ili šta već, mislim. Totalno je nekako sistem vrednosti ono instant, sve instant. Znači, McDonald's. Dobro. Saj. Na primjer. Gangnam Style. Gangnam Style, jao da. Reality, znači, posle dve probe, dve svirke na kojima je bilo po 100 ljudi, taj neko misli da treba da svira u areni, na primjer, i potpuno mu je svejedno da li će da to učini sa, ne znam, sa Deep Purple-om ili sa, ne znam, ja... Nekim. Osobom X koje ne bi imenovao, mislim. Da. Moram nešto da kažem, apropo Saja, ipak čovjek iza sebe ima nekoliko albuma, tako da taj instant uspeh mu se desio zahvaljujući tom jednom hitu, prepoznala ga je cela planeta, da tako kažem. Ali kažem, ono, neko me svejedno da posle dve probe i dve svirke misli da zaslužuje arenu i svejedno mu je da li bi tu svirao sa Deep Purple-om, sa svojim drugarima ili sa nekima koji sviraju na ušću. Ali ima još i gore, kada je stvarno i napuni arenu. Nešto hoće da svira, nešto i napuni arenu. To onda dođe najgore i onda je to potpuno kako ja to zovem, preklop u glavi, da je sve to kao super, i da može čovjek bez nekog velikog i dugotrajnog truda nešto bitno i trajno da postigne. Suštinski gledano ne, možda i može, ali kroz jedno 5 ili 10 godina šta će od toga svega biti, to jest da li će negde moći da, izvinu slušalci na izrazu, da se uvali u neku tako dobru tezgu,
to je već dubiozno pitanje za mnogo duži razgovor. A suštinski gledano, mislim da sve ove razne veličine koje smo pominjali, i klasične i rokerske, pa šta, Vajc nek treba 40 godina? Ne, 35 godina, na primjer. Tako Deep da. Purple 40 i ne znam koliko. Queen je trebao 20, Nick Fredijeve smrti u redu. Znam, koliko su trebali ovi veliki klasični umetnici. Svi ti koji su zapravo talentom i radom i trudom gradili te svoje karijere, oni su i opstali dugo i trajali, naravno, ukoliko im se nije neka daleko bilo nesreće dogodilo. A ovi koji to postignu preko noći i koji misle da je pravilan put da se to postigne preko noći, pogotovo ovde u ovom kriznom mestu, u kriznom delu planete, kriznom vremenu, ko misli da to može se postigne eto tek tako na brzaka i da će to traje večno, pa neće. Već znam neke kojima ne treba. Kako se opuštate kod kuće? Da li postoji još nešto što volite, a da nije muzika, a možda i fudbal? To dobro volim, da, fudbal, filmove, da, ali ono, kad se ima vremena. Da. Ili Formula 1, recimo. Da, naravno. Pa, eno i jakne tamo. Ja, inače, Artur Benedetti Michelangelo je čak i vozio neke bolide, tako se zovu. Da. Jest. Nije ništa strano da se klasični muzičari vole brzinu i neke Iron Maiden igrao fudbal. Čak su neki od njih bili ono profesionalni fudbaleri u mlađim kategorijama. A što Bruce Dickinson vozi avion? A to je manje više. Manje više. Da. Dobro. Nebojša, kakvi su vam planovi za budućnost? Na svim poljima, znači što se tiče klasike, što se tiče... Pa na svim poljima... Which one? Ne mogu da kažem, da, which one, da, sad sam u studiju, to je band mene i mojih drugara, prijatelja iz mladosti, iz malo kasnijih perioda života, hard rock, band koji je svirao obrade, a sad i svoj materijal, i eto, provodim dane i noći u studiju miksujući to. Ali dobro, bit će i od toga nešto, nadam se, mislim, čuće se ubrzo, to su mi planovi, naravno, sa Kraljevskim apartmanom i dalje, naravno, klasiku i dalje, ali suštinski gledano, kad me neko pita kakav imaš plan, da li si imao plan da predaš na akademiji, da sviraš ispred Whitesnake-a i da doktoriraš i ne znam i bilo kojim redosledom svejedno, pa naravno da nisam. Mislim, zaista nikada, i to zaista mogu da kažem, koliko god to zvučalo neobično ili možda nekome, i da ne govorim baš istinu ili realnost, ali zaista nisam, nikad nisam imao plan, uvijek mi je plan bio od sledećeg do sledećeg koncerta i od sledećeg do sledećeg klasičarskog dela ili rock pesme koje treba da se iskomponuje ili snimi ili odsvira ili isproducira ili šta već. I svaki put da taj sledeći nastup ili sledeća pesma ili sledeće klavirsko delo bude bolje od onog prethodnog, makar u nekom aspektu. I onda je vremenom došlo sve to, i jedno i drugo i treće. Zaista nisam planirao da sviram ispred Whitesnake-a, to je potpuno nemoguće i planirati, kao što je nemoguće planirati i gde ćete raditi, i da ćete, nemoguće kad imate 20 godina planirati, ćete biti doktor, kad doktorat na Fakultetu muzičke umetnosti nije ni postoje, na primjer. Niti sam znao da ću živjeti ovde. Eto. Tako da, kažem, pokušavam od nastupa do nastupa, od projekta do projekta, od pesme do pesme i od kompozicije do kompozicije, da svaki put to bude sve bolje nego prethodno. Pa se onda sve ostalo nadoveže nekako samo od sebe. Nebojša, puno vam hvala na gostovanju u noćnom programu i za Violinskog ključa. Želim vam i da nađete vreme i da se odmorite, i naravno sve to što planirate za neki kratak vremenski period da vam se ispuni. Naravno, puno dobre inspiracije i publike koje će uživati u vašim nastupima. Sve to dođe samo po sebi ako valja pesma. Bio je ovo Nebojša Maksimović, poslednja kompozicija za ovaj sat. Biće nešto zanimljivo. Nemački kompozitor Thorsten Rasch je napisao nekoliko orkestarskih pesama na melodiju i tekstove čuvene nemačke grupe Rammstein. Poslušat ćemo pesmu broj 5, koja nosi naziv Mein Herz brennt. Was mitgebracht, hab es aus meiner Brust gerissen.
See you.